Razumeš? Znaš mi je rekao čorba. Ti meni samo... Znaš što sam ga pitala, nešto sam tu za hranu, nešto. On kaže, beži mi, samo mi sranje praviš. I ja kažem, ja ti sranje pravim. Kao, pa kao, nešto iz komentari se u fazonu... Da ne mogu da kažem kao samo sranje, kao bilo je tu kao i ljubavi i emocije, kao mnogo više sranja i ote. Mnogo više sranja? Kao bilo je tu i ljubavi i emocije, a mnogo više sranja i ote. A da mi sad kaže ljubavi i emocije. Ja mislim da nekad njemu nije, ja mislim da on nije ravnodušan prema meni. Nije. Ja ti kažem nije. Ja mu vidim u pogledu da nije. Nije 100%. Znaš da ja pratim gestikulaciju lica kad ljudi pričaju kad ovo, znači nije. 100% nije. Ali da misli da nisi normalna misli? Pa normalno da nisam. Naravno da nisam normalna. Zato što on vidi kad ti njega... I onda meni kaže, druže, šta je ovo? Razumeš? On vidi kad sad je pored mene, razumeš? Šta kaže? Druže, šta je ovo? A mi misliš? A tebe tače znam. Kada je pove, ovako smo reći uslovno, ovako. Ne da šta ćeš, pa ja znam, pa ja nisam glupa, sve znam da provalim, sve. I da povežem, sve. Nema toga što ja nisam povezala. Nisam bre, loša bre, ne radim to namerno. Jednostavno, u meni se nešto čudno dešava, ne znam šta. Ne znam, brate, ubija me. Ja Janjuša volim, mi smo bre godinu dana. Ovdje živimo, saživjeli smo se, prosto velika ljubav između nas, ali brate, nemam tu sreću kraj njega. Nekako, ne znam. Nema bolna ljubav, ovo je bolna ljubav. Koja to... nas to boli, nikad nema sreća. Ne. Sreća traje dva dana i dan. Treći dan već haos. Da. Pa znam. Znam. A ovo drugačije, znaš. Ne može neko da, ne, ja mislim da ljudi, ja mislim da nisam zaslužila da me neko osudi zbog mog sad ovog osjećaja, jer ja ne foliram, ja jednostavno ne mogu da kažem, ja nekako, i danas, ja nekako, kad mi se neke loše sad dešava, ja imam potrebu, ja pogledam u tom smjeru, moja glava sama se okrene, ne znam kako da ti objasnim, ne znam što je to tako, jebi ga. A gde si, na primjer, bezveze skočila za Janjuša za striptizetu? Koji si kurac skočao za striptizetu? Nije to bilo samo za striptizetu. Pa meni si rekao noć, ja ti kažem, ne, ti kažeš ti se ne meši, to yes. Si me mnogo znevirao, ja sam zbog iznevira, tebe, brate. Zato što sam se s njim raspravila. Za, jebo striptizetu, striptizeta, zašto služi? Da, pa, šamara, služi da se nabija. Pa služi za to da se nabija, oni su muškarci, kakve za ime, ja ne bi tu bila, ja primim ljubama. Jebe striptizetu, nabija mu se, nek se nabija, dva minuta i mršu pičku materu, ide kući, šta? Iznerviralo me. A, i kako se opet Aleksandri ponašao isto tu noć? Opet pogledi to ono me i kaže gledaš čorbu, a ta čorbu nisam pogledala. Tad nisam. Tog trenutka nisam. Razumeš, ja sam kad pogledam. Ja mislim da ti kad sad da pričam s njim, ti ovako pričaš, a šta mi radiš tu? Baš tebi, bar tebi, šta mi radiš tu, što mi radiš tu? Pa, vi ne da se pričate normalno, ti ne znaš njim da pričaš, da ga pitaš, jel ti se sviđa Aleksandra, šta? Jer ti i Aleksandra ste dva različita sveta, po meni. Po meni, i ti grešila si, ja ne mislim tebe si kurava, mislim da samo si nenormalna i da ne razmišljaš. A za nju mislim ono što misliš, što sam rekla za stolom da mislim. Razumeš? I vas dve ste dva različite. Ako ćeš ti, ja na primjer s takvom devojkom kad bi imala posla, ja bi se povukla. Mene bi bilo sramota da je imam sa takvim profilom, kako se zove, posla, da moj momak ima sa posla s takvim profilom. Razumeš? Jer smatram da sam iznad, kapiraš? Po svemu, i po mozgu, i po izgledu, i po, ne znam ni ja, razumiješ? I onda me sramota bude. I da pitaš njega, ti se sviđa Aleksandra, da li te privlači? Ne. Ma ne, pa šta onda pričaš, pa dođete u danju sa njim perim se. Ne razumijem. Pa, o tome ti pričam. Te to da te ugušim, bukvalno. Razumeš? Ali, na primjer, tebi sad za stolom, ja mogu da te branim od njega i to sam, ali kad mi kažu što gleda čorbu, lupam da padnu što gleda čorbu, a ja znam da tu nisi čista, šta ćemo onda? Ajde, ja znam da tu nisi čista, da si čista pa da ih pridavim, razumeš, mene ne zanima, ja kad nekog zavolim, ja skačem, mene, kad mi neko prijatelj, to je to, bolim uvo, ne razmišljam posledicama, ali kažem ti, znači, kapiraš? Ne znam šta je to. Neka čudno nešto.
A on svaki put odlepi na čorbu, svaki put. Zato što mu ostalo to, on, mislim, danas, ja... on danas snimio se, posvađao, samo čeka trenutak da se s njim posvađa i da se pobije. Ovde je toliko napeta situacija i tenzija da i do večeras može nešto da izbije, razumeš? Nije mi namera. Znam, nije. Ali kažem ti, da, zato što je ljubomora na njega. Jednostavno, nisam imala neku namenu sad lošu u ovih par dana prema čorbitu. Danas sam napravila sranje zato što, mislim, sranje. Dobro. Što sam pričala i što sam izđuskala uz jednu pesmu kad sam videla njega da je diže ovde, pipa ovde i šta radi? Pa šta treba da radi, bre, izgorela sam, bre. Jednostavno, ne znam kako da ti objasnim. Mene čorba odlično poznaje, znaš ti to? Znaš ti to? E, ti to znaš. Ja ne moram da kažem nekad ništa, ja vidim neke stvari. Od mene čorba je upoznao dobro. Ja sam čorbom provala 3 meseca, mi smo bili zajedno, razumiješ, smo spavali ovako, Ana. Da. Ja sa čorbom nisam folirala. Nisam se folirala. Ali a mene Janju sve priča da ti je bio inat. Ma nije bio inat. Zato što, pa za, da, zato što... Bilo je u početku... Ja mislim da sebi ne može da prizna da se da tebi svidio čorba. Od toga viče iz inata. Ali ja znam sviđao. Da mi sviđao ti se. Jednostavno, pokušala sam da prebolim, to je istina u početku, da svidao mi se i, znaš, ono, ta neke hemije, posle se ja zaljubila. Pa, ja sam. Znam, videla sam ja to. Odgurnuo me, vremenom sam se ohladila zbog njegovog ponašanja s drugim devojkama i tog distanciranja od mene. Ali, znaš... Mirci, imaš nešto slatko to? Pa to sam mi došla da vidim. Mirci, što se dešava? Hm? Ništa, otišao je da legnu. Neka ga, pusti ga. Neka ga. Od kad su vam te krofne? Od juče. Šti manjiš? Neću. Vidi, ništa nisam uzela slatko. Što? Pa ništa nisam uzela slatko. Jelimice. Što da radiš? Smiriš malo svoj ponos. Nekad imam osjećaj da je samo zbog seksa. On je meni rekao da mu je samo najbolji seks što imao u životu. Unim ti se. To mi je rekao. Nekad imam osjećaj da je samo zbog toga. Ne kažem ja sad ja nešto, nego on je, to su njegove reči. Nekad imam osjećaj da je samo zbog toga. Čekaj, pa nisam ja lutka, brate. Idi plati kuru pa jebi, brate. Imaš ih kako hoćeš. Evo, ti misliš da on to ne može. Pa to je radio napolju, ne mogu da vidim ništa. To je radio napolju. Samo što se njegova sranja ne znaju, moja se znaju. Da, za nije nije. Aha, da njemu neko veruje. Si vidjela danas što je radio? Lažov bre, manipulator bre. On je rekao da neće da kocka pa kocka. On kaže da će se pomiri samo pa se pomiri posle 2 sata. O čemu pričamo mi? O njegovom karakteru. Ja pa ja sam za njega karakter. Ja bar nisam lažov, ja sam budala. I ovo to ono lepo najveće, nostro. Najveće. Samo sam od jednom okladnjala. Ima katastrofa. Sad će on... kad ga budu pitali, on će da kaže, druže, ne znam šta je ovo, ovo ono, isto kao... Bolesni. Stalno, da. Pa pravi od mene psihopatu devojku koja je bolesna. Ja jesam psihopat u odnosu sa njim. Kako čorbu nikad nisam uštinula, brate mili. Zato što on ne budi to u tebi. Ne budi to u mene, to sam mu rekla danas. Pa nije, ja nisam bila u svakom odnosu, sam bila normalna, bila u svakom odnosu. Samo u tom sam bila nenormalna, to me budi. Kad se sastave dve osobe iste, kao što i Ša i Tara, i oni su slični, razumeš? I oni su slični. Isto. Kad su dve osobe iste, tako velika neka ljubav, neka hemija, neka privlačnost, ne znam ni ja šta je, ko magija neka, razumeš? Normalno da budeš nenormalan. Ja sam ovako isto normalna, imala sam ja momke gde sam bila najnormalnija. A što je meni ovo trebao da se ja vratim? E pa, ne znam. A ne, zato što ti to sama hoćeš, ti kad je bilo da on sa Aleksandrom, kao nešto, nemam pojma, ti si htjela da umreš. Da. Ti si htjela da umreš tu.
Ti si nazad da ga dobiješ ili da crkneš? Da. I onda kad si ga vratila nazad, opet su počele svađe, opet sve. Istina. I sad sve u krug, u krug. Em, tu je i čorba, moramo da ga stavimo tu. Što nije da ne postoji u ovom realityju. Znači tu je, razumeš. Pa ja, ti znaš da ne sam, ali vi, veruj mi, okej, okay, nekad se desi neki pogled i to, ali ti znaš da ne sam, ja kad pođem po njega, ja on mene gleda da ću da pogledam u tom smeru, ej, on je bolest, on je gori od mene. Pa gleda, pa i ti bi gledala, ne lupaj bre, da si imala si seksa, na primjer, zamisli da on ima seksa ovdje s nekom djevojkom i bio s njom 3 mjeseca, pa, stani, da ti samo zamisli, dobro, uvek okay, moraš pošteno, ja jesam, ali ja gledam pošteno, uvek se stavim na poziciju, znači, i da si gledala 3 mjeseca to, i da ti se vratio poslije toga, i sad kad ta djevojka prođe, ne bi gledala. Gledala. Ti si danas ovako gledala, ja sam te posmatrala tebe, ti si, oni igraju na klupi, a ti ovako. Okreš. I ne vidiš dobro da se približavaju. I ovako reš. Pa i ti bi gledala isto. I ja bi gledala i svako bi gledao. Kad bi to bilo, jer živite u istoj su tu prostoriji. Dobro, što je radio onda danas? Ovo sa njom običam ide. Pa ne znam, onda se možda ona njemu sviđa. Jebe mu mater. Ne znam, možda nešto. Ne znam. Možda ako propadne to sa tobom da ima, razumeš, siguricu. Pa nije fair onda. E pa nije fair. Pa ko kaže da je to fair? Nije fair. Onda šupječak nek bude sa Aleksandrom, ti sa čorom i terajte se. Ja ne znam, stvarno. A ti se smežava, tebi čitak u momenti se smeja, ja bi te nešto tebi dobijem. Ne, ja samo, još nešto sam ga nakazila. Zašto nisam mogla da verujem. Za ceo dan došla sam držala u sebi i onda na sve to da on nju pita da ga ona stavi za omiljenog. Znam si to? Ja mislim da se sprdao. Nije. A šta ćeš ako se postavi da se sprdao? Da si ga bez veze? Nije! Nije se sprdao. Ja ga ti kažem, ja ga znam. Gdje i šta njemu bi da on razmislio? Da, onda nije ni on realan. Šta ima ona njega da za omiljenog ita? Ja ga pitam 5 puta, pa kako 5 puta, 25 puta sam ga pitao, ćeš išu u hotel, neće, odgovori, Maja i car se derao tamo. Ja bi ću mu odgovori, maltretirala sam ga, haos sam pravila. Da, još više ti budi, odgovori, znam. To može mi. A on onako mirnim tonom, da. A ja, onda kreće. Da. A onda meni kuva ovdje, kuva mi tebi, sve polupala. Znam. I šta će da radiš? Šta će reći večeras kad on dođe ovdje? Neće, on biće tamo ostupost. Ali ti će riješ kod njega? Pa neću ti. Ne znam šta da radim. Ma dođe će on ovdje, možda uzme da jede nešto, dođe će. Odneće mu neko tamo, nije on dobro sad.